Ko će biti novi načelnik policijske uprave u Nišu za sada je stroga tajna. Predsjednik Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti Momir Stojanović smatra da je najbolje da to bude čovek sa strane, čije se ime ne povezuje ni sa kakvim mutnim radnjama. Neki kadrovi, i to sasvim otvoreno mogu reći, koji rade u policijskoj upravi u Nišu su u prošlosti bili prepoznatljivi zbog svojih sprega sa nekim nosiocima kriminalnih aktivnosti i stoga je vrlo važno da dođe čovek koji nema to breme da je u bilo kakvom kontaktima sa ljudima u Nišu. Nije mogao da kaže ko je Grekulovićev naslednik. Kaže da je i sam predložio jedno ime, iako ne zna na kakav je odjek to naišlo. Ne želim da se mešam, to je isključiva nadležnost direktora policije i ministra unutrašnjih poslova. Pre nego što je Grekulović postavljen, Niš je skoro 3 godine bio bez načelnika policije. Iako mnogi strahuju da će se takva situacija ponoviti, gradonačelnik tvrdi drugačije. Ja imam obećanje ministra policije da će Niš vrlo brzo dobiti načelnika uprave policijske. Nismo bez načelnika, to stupa na snagu u sredu. Znači, tek u sredu gospodin Grekulović ide u penziju. Ja mu zahvaljujem za sve što je učinio za naš grad. Opozicija međutim upozorava na veoma loše stanje u gradu kada Niš nije imao načelnika i smatra da krivicu za potencijalni ponovni vakum snosi aktuelni ministar policije. Ako je već imao u planu da penzioniše sadašnjeg načelnika, već je moralo da postoji novo rešenje, da ne bismo imali problema sa bezbednošću u gradu. Ovako se bojim da će situacija da se dalje produžava bez načelnika i da će jedno bezakonje opet da vlada u gradu. Smatramo neozbiljnim da se donosi odluka o razrešenju ili penzionisanju prvog čoveka policije u gradu, a da pritom nemamo barem predlog ili nemamo opet nešto oročeno kada ćemo dobiti ili ko će biti novi načelnik policije. Grekulovića je penzionisao ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović zbog potreba službe, presticanja uslova za starosnu penziju.